Je mi pamet bi. Jesi sama? Ne, takva drugarica. Jesi sama da se vratim, kunem ti se sa tobom da se družim. Ja i ti smo najbolji bili. A, jel se slažete vas dvoje? Ja sam samo družila sa tobom. Hoćeš da napravimo jedan ozbiljan preokret, da od sutra... Ti ja više izjavljuješ gluposti i sad spinuju priču da se meni digo na tebe dok sam ležao na tebi. To nije istina, bre, to je, bre, laž, taka laž da je to... To si ti rekao. Sprdo si se na tu temu. Dobro, šta da radimo sad, brate? A imaju slike i snimke, razumeš? I sad ispada da se ti nisi bunio čak. Ma druže, ja bi prije... Da se to desilo, on se bunio, nije, razumeš? Prije bi pristao da ležim go sa tobom nego tuču iz rehaba. Ti ne možeš... Gdje udaraš ti? Sad si kod Nataša, šta radiš? Ne, Nataša je moja... Nekada smo bili najbolji. Ti si kao muflon, ono... U zadnje dva dana. Koji ti je k***c? Daj čoveče, Nataša, ja Nataša... Izjavljuš tu gluposti za stolom. Moraš da paziš kako se šališ. I kako se sprdaš, odmijem se Filip nakrači interesantnom u temu. Ne vredi, ja i ti smo bili najepo. Moramo počemo se družiti. Već jutro pijemo kafu. Imaš Nesa? Imam Nesa, ali ne smijem da se družim sa tobom. Sa tobom vidiš, družila se poslana na Aleks, pa se zaljubila u tebe. Znači ti bi malo... Pa ja ne bi se zaljubila s njima, ali neću da imam probleme sa tvojim djelikama. Dajte, zagubim jedno. Idem da radim da spavam. Ja sam se družila sa tobom dva meseca. Družit ćemo se sad još dva i pol. Ali te bi trebala neka koja će se zaljubiti tebi. Ma ne treba mi niko. Niko mi ne treba. Znači, hoću drugariti. Ti te odpala Aleksandra, a? Jest. Jest. Svi su me odpala.